A Gospod Bog viknu Adama i reče: Gde si? A on reče: Čuh glas tvoj u vrtu, pa se poplaših, jer sam go, te se sakrih. A Bog reče: Ko ti kaza da si go, da nisi jeo s onog drveta što sam ti zabranio da ne jedeš sa njega? A Adam reče: Žena koju si udružio sa mnom, ona mi dade sa drveta, te jedoh. A Gospod Bog reče ženi: Zašto si to učinila? A žena odgovori: Zmija me prevari, te jedoh. Tada reče Gospod Bog zmiji: Kada si to učinila, da si prokleta mimo svako živinče i mimo sve zveri poljske, na trbuhu da se vučeš i prah da jedeš do svojega veka. I još mećem neprijateljstvo između tebe i žene i između semena tvojega i semena njezina, ono će ti na glavu stajati, a ti ćeš ga u petu ujedati. A ženi reče: Tebi ću mnoge muke zadati kad zatrudniš. S mukama ćeš decu rađati i volja će tvoja stajati pod vlašću tvoga muža, a on će ti biti gospodar. Pa onda reče Adamu: Što si poslušao ženu i okusio sa drveta sa kojeg sam ti zabranio, rekavši da ne jedeš s njega? Zemlja da je prokleta s tebe, s mukom ćeš se od nje hraniti do svojega veka. Trnje i korov će ti rađati, a ti ćeš jesti zelje poljsko. Sa znojem lica svojega ješćeš hleb, dok se ne vratiš u zemlju od koje si uzet, jer si prah i u prah ćeš se vratiti.